talenat je nebitan totalno. Jer to je jedina stvar na kojoj ti, koju si ti dobio. Ti nisi ni za šta zaslužen, što ti imaš neki talenat, šta si ti zaslužen. Ali ti sad moraš taj talenat, kroz karakter, kroz rad, kroz ovo, kroz ono, da iskoristiš. E sad, taj karakter, šta ćeš ti, kako ćeš ti dostići, da iskoristiš svoj potencijal, da tu karakter diktira. A on se može raditi, evo kako je Dule radio sa svojima tamo, kako? Pa je taj Bogdanović bi bio možda neki tako dobar bek, ali neka, ono, Zemunac, jel? Tako, okej, okay, ali ga je on, tam karakter, usmerio mu karakter, namestio gde treba, šta treba, teško je. Tu je bilo svega, pa ga je hvatao za, da ne kažem, za majicu, ajde, da ne kažem, grublje, pa ga je hvatao. Ali to su sve drugo, kako kažem, ljudi ne mogu da skapiraju, ja hvatam i svoju decu isto. Znaš, ono, iznerviram, pa uvatim ga za ruku, ono, pa traje igra, moram da ga probudim u tom trenutku. Ne mogu ja sad da razgovaram sa njim, tu 30 sekundi, ono, prođe 6 napada tamo, igra se ovako okrene. Ti moraš da ga probudiš na brzinu, da ga vratiš nazad, pa, da ga... Pa čekaj, Luki, pa imaš danas, nemoj, ne smiješ da... Ne pričamo o tome, nisu to, to su drugarski, to su drugi odnosi, ja nisam došao na ulicu, uvatio dete. Da. Se ovo došao na ulicu, uvatio neko dete, pa ga sad tu drmam, pa ga ne znam šta ovo ono. Mi 4 godine smo zajedno, mi smo... Porodice. Što kaže Dule, nekom kažeš ružnu reč, hoćeš da se bije, ali sa prijateljem kao kažeš ružnu reč, se zajeba, mislim, smeješ i ono. Tako da su to neki totalno drugi odnosi. Kao i Željko, pa šta, pa i Željko, i si veliki trener, i ti nemaš vremena u tom trenutku da se baviš, što kažu oni, kao treba da si pedagog. Pa koji pedagog? Kakav pedagog? Pa nismo mi u... na nekom teču, mislim, ono, na nekom razgovoru. Ponovo se vraćam, košarka ima svoja pravila.